Sad meni jedno pitanje izađe. Kaže ovako, da li će, kad se obnovi teokratija, da li će postojati banke u teokratiji? Neka vrsta, neka pomoć ljudima, na ovaj ili onaj način. Šta da se, na koji način da ti ljudima pomažeš? Pa ne znam, recimo, hoće kuću da sagradi. Kako će? A nema. Što bi vi rekli gologuzan? Ne može gologuzan da sagradi kuću. Gologuzan treba da se uči, da radi, da bude domaćin i da onda zida kuću. Pa kako? Pa tako što dođe da radi, on, pošto je gologuzan, on dođe kod domaćina i kod njega radi. Za platu. I onda šteka i onda znači, sa tim štekom, je li to? Znači, radi, tako je, znači radi za platu, radi, jer u teokratskoj državi se ljudi podstiču, znači ljudi se podstiču da budu slobodni. Što više slobodnih ljudi, to je jača država. Slobodnih u svemu. Slobodan, znači da je u stanju da brine o sebi. I da je slobodan u glavi, da nije zavisnik. Jer pazi, samo slobodan čovek će da grize, da brani porodicu, da brani državu. Ti kad imaš ljude koji su neslobodni, plaćenička vojska, to je, mislim, to nije vojska. To znamo iz istorije. To razumeš, znači ti moraš da imaš slobodne ljude da bi mogao da imaš zdravu i jaku državu. I ti trebaš da podstičeš ljude da budu slobodni. E sad, ti možeš da imaš državne fondove. Evo, pogledaj šta je radio, na primjer, čuveni Herceg Šćepan, po kome je Hercegovina dobila ime. On kad je došao, on kad je preuzeo grad Novi, koji danas nosi ime Herceg Novi po njemu, on je ponudio dobrim majstorima. I rekao, vidi, dajem ti ovoliko ili ovoliko novca, da dođeš ovde u Novi da radiš, da proizvodiš. Sve što budeš proizveo, sad dogovaramo cenu, bit će ti odmah plaćeno. Znači ti proizvodiš, odmah ti se plaća. Posle 3 godine, taj novac koji ti je dat, treba da vratiš u tom istom iznosu, nema nikakvih kamata, nikakvih dažbina većih od toga prema državi. I on je tako motivisao ljude da razvijaju proizvodnju u njegovoj državi. Znači država, teokratska država, zdrava država, koja postiče ne da bude par kriminalaca koji kontrolišu sve pare, nego da bude što više malih privatnih preduzeća, što više slobodnih ljudi. Znači u teokratskoj državi ne može da fabrika, ko hoće da radi u fabrici nema problema, ali da bude fabrika u 3 smene, to je zabranjeno. Noću se spava, kraj priče. Slažem se. Znači ne može 3. smena. 3. smena to je ponižavanje čoveka, to je ubijanje čoveka. To samo u okupiranoj državi ti možda imaš 3. smenu. Kakva 3. smena? Razumeš da 3. smena? Čak i obezbeđenje objekata. Šta imaš ti da obezbeđuješ? Ti sa dobrim zakonima obezbeđuješ objekat. Razumeš? Ti postaviš kera, brate, ti obezbeđuje objekat. Ja, moj prijatelj koji ne voli da mu spominjem ime, da ga reklamiram, on, brate, uzme kerove mešance, obuče ih, znači istrenira ga i on čuva objekat. Sećam se, priča mi je, na primjer, tamo u Boru. U Boru se krao bakar. Ovi lokalni neki lopovi kradu bakar. I oni pozovu ovog mog prijatelja, on im iznajmi kera za 50 evra mesečno. 50 kera, ali kera treba da hrane. I ker istreniran 50 evra mesečno. Ajde vidimo da li neko sme da krade bakar. Ker ne treba penzijsko, zdravstveno i ostalo. Razumeš, regres za godišnji odmor i slično. 50 evra mesečno, bato. I on ima tih kerova koliko hoćeš. Ali istrenirani. On ga istrenira, razumeš. I istrenira, ti dobiješ istreniranog kera i ker čuva, ajde vidimo ko sme da dođe. Razumeš? Tako da, država ima fondove. Pa da, ima. I da ulaže u ono što je vredno. Znaš kako kaže u Svetome pismu? Ko ima, njemu će se dodati. A ko nema, njemu će se uzeti i ono što misli da ima. Znači, onaj, kad se kaže ima ili nema, onaj koji ima znanje, koji ima duhovnost, koji ima veštine, u njega ulažeš, njemu daješ još više da se razvija. Jer on će, pazi, naprijed jedan domaćin, koji je duhovan. Znači, on ima puno dece. Pa je istrenirao svoje sinove i svoje kćeri. Pa u njega ulažeš da on se razvija, da se razvija, da se razvija. I njegovi sinovi. Ako će da budu na toj liniji. U njega ulažeš.
A ovaj filozof u kafani, što je on stručnjak, u sve se razume, sjećam se kad sam bio sedao sam jednom, zadesio se u jednom restoranu i mi sedimo tu nešto pričamo i došao jedan stručnjak, seo tu sa nama, se zadesio i čuo šta mi pričamo, razumeš, i tu se prišljamčio. Ja sam bio na tuđem terenu, pa nisam mogao da ga eliminišem. I kaže on, znaš li, veli, Miroljube, ja sam ti bio glavni u fabrici gde sam radio. Kaže, bio sam ti glavni. Rekao, šta, bio si direktor? Kaže, ne, nisam bio direktor, bio sam portir. Pa rekao, kako si bio glavni? Kaže, viđi, kaže, to je bilo u Crnoj Gori, jesi vidim Crnogorce sam pričao. Kaže, viđi, ja ako ne dignem rampu na ulaz u fabriku, ne može niko da uđe, ne može direktor da uđe, razumeš, ne može direktor da uđe u fabriku ako ja ne dignem rampu. I sad ja gledam, se on zeza ili ozbiljno priča, on ozbiljno priča, on je bio glavni. I on je umislio, razumeš, da je on, ako on ne digne rampu, da direktor zavisi od njega. Takvi stručnjaci, oni, znači u teokratskoj državi, oni nemaju pravo glasa, on ima da se dovodi u red, razumeš, taj ne može da se ženi, on ima staratelja, znači ima staratelja koji brine o njemu i koje mora da polaže računa. Nek proba da ne sluša staratelja, pa viš kako će proći. I onda se napravi red u državi, naravno, u teokratskoj državi nema penzija, nema obavezno zdravstveno osiguranje, čuvaš svoje zdravlje, ako ga ne čuvaš, platit ćeš lečenje i kraj priče, tako da... ali postoje i fondovi... Pa postoje fondovi da ti ulažeš u ljude... Samo za to. Evo ti, sad čitam, pošto pripremam novu epizodu serijala Istorija Bogumila, i sad se govori kako su određeni bosanski vladari lokalnim velikašima koji su se pokazali kao moralni, kao lojalni, kao požrtvovni, on mu dao u nasledstvo celu jednu opštinu. Razumeš? Kaže, poklanjam ti ova 2 grada, misli, tu ima jedan utvrđeni grad, oko njega su, ljudi žive po selima. I on to njemu poklanja i njegovoj porodici, naravno, uslovno proročanstvo poklanja, ako bude radio u saradnji s neprijateljem, sve će da mu se oduzme, ali dok se ponašta, znači on mu da i on tu može da ubira porez, može da uzima... To kao ono pašalog na upravu. Tako je. Znači dobija a ti si imao ljude koji nisu bili u stanju da brinu o sebi. I onda su oni imali staratelja, velikaša, koji je brinuo o tom i onda su oni njemu davali porez to su bili mali porezi, reda veličine, 1 dukat godišnje, koje mogu da bude i onda je ovaj organizovao njih da mogu da funkcionišu, jer pazi, narod da se sam organizuje, to nema šanse. Narod može da se organizuje da pravi neku štetu, a da pravi nešto pametno, to ne može. Tako da, i on je njemu poklonio 2 grada. Razumeš? Tako da ti ulažeš u one koji rade, koji su produktivni, koji su kreativni, koji stvaraju dobre ljude, koji su požrtvovni. Znači, take se ulaže. Država ima svoje fondove, država raspolaže, razumeš, sa imovinom, država štampa novac, naravno u teokratiji novac nisu ovaj bezvredni papir, nego plemeniti metali kao što su zlato, srebro, tako dalje. O tome ste pričali. O tome sam pričao, tako da to tako funkcioniše.